ja tražim na migramu vage, da bude migramu vage, da mi se možemo parati.
Sto vrijeme dok koriguješ i toliko. Ništa oni do toga. Pa ne, ali sudija treba korigovati. Kada ćeš pustiti? Pustit će on, on gleda. Ja. On će ti reći. Neka, ništa. Reći, ale. Radi, on će pokazat. On treba pustiti vrijeme. On gleda nas.
crni, crni, gledaj sad ovo. Stalno je tako, prije prošle utakmice. A vidiš, vidiš? Šta je sad, igraj! Gle, gle, bit će gol, bit će gol! U bolni čoš! Nije isključno, zadnja sekunda. Će ovi imat lop tako nedavno, ko sljedećega, početka. Ja ovi će imat. Da. Tad je lakše gol, da. Da će. Kjen će ga opet zavati, evo.